dolazi nam iz Bosne, iz Čajnića, ima 18 godina. To je njena sestra, nerođena. Nerođena tetka. Tetke. Jedna drugarica, druga drugarica, drug koga nije videla, kaže 12 godina. I evo sad se vidi na Zvezdama Granda, što ti je život. Sve sam stekla sama, Ana Bekuta. Da čujemo ovu devojku kako peva. Dok smo se nas dvoje tajno voleli, Prvi glas Bosanac, drugi Ana Bekuta, vi dva. čak ni rodili. Aca 3, Snežana 4, Zorica 5. Kao činovi, 6, mesto nas se druže naši sinovi. Kad imam ja dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim, samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Kad imam ja dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim, samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Kad imam ja dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim, samo ne znam kako s bolom starim da se nosim. Hvala. I ti ideš u Baraž i to ti je jasno, ali nemoj da ideš sada. Čestitamo. Mislim da je ovo 16. kandidatkinja koja ide u Baraž. I sad, dragi gledalci, šta se desilo? Mesta ima samo 5, ali ovo je zaista grupa vanserijska i moram da kažem da žiri će se sa mnom sigurno složiti da od ovih 16 kandidatkinja 9-10 kandidatkinja bi moglo da ide u drugi krug bez ikakvog problema. Tako da ovu grupu ćemo dobro da razmotrimo i naknadno pozovemo sve one devojke koje možda večeras neće proći, a su zaista zaslužili u odnosu na neke druge grupe da idu dalje. Da prokomentarišemo, idemo na Anu Bekutu, čija je ovo pesma u stvari? Pa ja moj komentar prepuštam predsjedniku žirija. Koja je ovo režija? Hoće još neko prepustiti? Svi. Svi prepustiti. Predsjedniče, izvolite. Ja ne znam, vidjet ću. Pa ovako da Ako vam ne zaboravim. Ti si svakako zaboravio. Ja sam svakoga zaboravio što sam da kažem. Pa šta reći, devojka je lepa. Hvala Lepo je, sasvim korektno. Otpevala korektno. Šta sad, ne treba tu mnogo biti pametan. Treba je pustiti u Baraž pa da vidimo da se ona pokaže u pravom svetu. Već ste je pustili u Baraž. Neće moći u Baraž, ne može. Aco, da li si se setio šta treba kažeš? Ja imam samo jednu modnu kritiku. Dobro, izvoli. Molim te, taj... Pa kako bi ga nazvao abažur ili ne znam šta. To je ono zavesa. To ti ne treba. Eto, Ne mi se stvarno i nije nejastan mi je taj modni detalj, ko ti je to rekao, ali dobro sad, svako ima svoj ukus. Ja se ti, pa dobro, ne bavimo se, ali imam pravo prokomentariše, lepa je devojka, stvarno ne znam, znaš, nekako mi izgledaš kao podbegla mlada, samo što ti neko mazno onaj gornji deo, znaš, ne treba ti to. Dobro, Zorice. Da čujem Zorice. Ali si super pevala, da znaš. Hvala. Sad ja zaboravim šta sam tela da kažem. Sjetit ću se ja umjesto tebe. Pa seti. Super si pevala. Mico. Ana. Ti si bila pristojno, jako lepo otpevala, s tim da malo si mogla da rasporediš snage, ne znam koliko se baviš muzikom, koliko pevaš, ne pevaš, pa da, vidi se da ti nedostaje malo te neke rutine, malo da hodaš kroz ovu melodiju, malo uzimanja vazduha ti nedostaje, tu si malo gubila snagu. Jako korektno s obzirom na to koliko sam shvatila da se ne baviš profesionalno ovim poslom. Hvala. Poslanac. Odlično. Snežana. Hvala. Ja prepuštam reč predsjedniku. Pa on je rekao sve, prema tome. Sve sam rekao što je trebalo da se kaže, ona treba malo da vežba, to je činjenica.
Dosta je to amaterski Dobro, mlada zvučalo, je. ali dobro, možda proći. Mlada je još. Spremi se za baraž Hvala. i to je to. Važi. Čekamo Dragana, ona i ne zna da je on došao. Čekaj, ti nisi vidio 12 godina, jel? Da. Hoće te prepoznao ona? Ne znam će. A? Neće? Hoće? Vidjet ću. Dobro. Šta bude, bude. A kako ti saznao da ona peva? Pa, čuli smo se mi pre 3 meseca. Zdravo. Joj, iznenađenje. Joj, iznenađenje. Ti si li ja? Nisi ga 12 godina vidjela? Ne, Si ga prepoznala? nije da sam te poznala. Mislila sam da sam pogriješila. Misli si koji je čovjek odlično da čeka, Da, a? nisam njih skontala uopšte. Dobro. Dragana, 18 godina. Da. Gimnazija. Da. Ocena, prosek ocena 4,5. Odlično. 5. Da. Predmeti koji ti bolje idu, muzičko. Srpski, Dobro. čitanje knjiga, Dobro. tu negdje. Istorija. Matematiku ime nećemo vidjeti. Slabo. Kako si zadovoljna svojim nastupom moj? Pa, prezadovoljna. Jesi, ja? Mislila sam da ću imati veliku tremu, ali kad sam došla, sve je okej bilo. Pa nije bilo Stala strašno. sam- Pa prije jeste, mislila sam da Pre će da mi nastupa? se osuši grlo, Dobro. ali poslije kad sam stala na scenu, sve je okej. Uveti vazduh malo i Obavezno. polako podijeli radost i spremi se za ovo. Hvala ti Hvala. najlepše.